U vreme izolacije, kada smo prinuđeni da ostanemo kod kuće i imamo višak slobodnog vremena, pitanje je šta učiniti da to vreme provedemo kvalitetno. Oni koji su veći deo dana u zatvorenom, uz pomoć društvenih mreža i modernih tehnologija, mogu nastaviti druženje i na daljinu. Sad ima tih aplikacija poput Zooma i tako, da se oni mogu povezati u jedan sistem i da komuniciraju. Jel? Svako pije svoje piće i kafu i nalazimo se u jednom društvenom prostoru. Tako da je to preporučljivo za ljudi koji ne mogu budu sami, koji ne mogu da se zatvore bez komunikacije. Svakako preporučujemo tako nešto. Porodice su u ovim danima pred mnogim izazovima. Kod nekih se javlja zajedništvo, a kod nekih netrpeljivost. Kako je i porodica jedan sistem, a on funkcioniše po inerciji, da bi se izolacija lakše prebrodila, neophodno je strpljenje. U suprotnom, dolazi do konflikta. Znači, izbegavajte sada konflikte. Trudite se da nekako razvijete trpljenje prema onome ko možda nema adekvatno ponašanje, ali da ga razumete, da razumete situaciju u kojoj se nalazite, po sistemu pametnije popušta, jer ako svi sad hoćemo da zadovoljimo svoju potrebu, onda nastaje problem. Konflikti od danas, uz dobru volju i pozitivan stav, već sutradan nam se mogu činiti i manjim nego što jesu.